jednog onako skromnog mesta do koje smo došli čekajući skoro 5 sati na aerodromu Nikola Tesla. Da li su nam dali vodu? Nisu. Da li su nam dali sendvič? Nisu. Sreća, napravila sam sve. Moj neca nije bio gladan. Ja nisam da... Ali moj neca nije bio gladan. Mi smo stigli u čarobnu Valenciju. Ne pitajte kako. Naše prvo večer. Jako je tiho i mirno u Valenciji. Mi smo u samom centru grada, na nekih 10 minuta pešačenja. Što nam tamo, pa šta radi tako da? O, Bože, promenit ćemo kamermana. Ne vredi, bolje vozite motor nego što snimite. Mirno je, tiho je, sve je super. Prošetali smo, videli gde, ko, šta. Kako? Sutra nas čeka novi dan, idemo da se okupamo. Sve vas ljubimo. I eto, želite nam drugi dan uspešniji nego prvi. Lako moment. Jasno. Kolega, jasno. Okreni, snimaj kolega. Snimaj, kolega! Ovo je jedna triumfalna kapija u pokušaju. Kako ne mogu da okrenu, Triumfalna kapija. Tu smo ono pored nje. Najskupniji deo. Bar. Evo. Smo. Mislim da smo još napred. Za mnom, kolega! Za mnom, za mnom! Ovo su lokalci naši. Ola, ola. Ola, dobimo. Cinque, kere. Keke, ke cosa? Ne, nismo ih dali. A daj, kolega, gde? Pa moram da ugasim kameru. Ajde, ja. Našeta smo se i evate kao da prošli tu naš... Šta? Ja tebi dam, da bodi. A problem je bio? Nismo potrebali kapije, ne uzutavno, evo ti. Kolega, ja pustim njega. Preći. Nasmaš. Ovdje. Znači, kod Uransa. Ovoj. Ovo se otvorio. Ovo se više nije. Za njihove. Sada. Reception desk on the gray wall. The code to open the box where his will be his box number one. Evo ga. 1, 2, 3, 4 baš su bili inovativni. Nikada to ne bismo pomogli. Welcome. Opo. Gospodine, ja ću vam uneti kofer. Zahvaljujem. $5. Što sam rekao? Pločice.
Ajde. A vidi bratanca kolicom se. Ali ja idem za njim, ne dam mu da pobegne. Gulliver i njegovi liliputanci. Moj neca, ovdje to odlučilo. Neca i deca. Neca, deca. Ode neca. Šta? Čini mi se da ih malo i drogiraju. Ovako baš kao sve idu svojim tokom. Neće nijedno se posvetiti. Pa ja bi se ugomili ovo, ja bi ovo i vaš kao malo repiću. Evo, ljudi. Na sredini u stvari. Thank you.
Tako hodam. Nastavljamo naš put ka muzeju nauke. Njihov najveći muzej nauke I kulture. Danas ćemo da odemo kroz muzej. Bili smo u jednom od tri najveća akvarijuma u Evropi. Pa je mogu? Ništa pili, ništa jeli, možda nemamo kurve ispred prozora, ali imamo jednu koja leži u našem krevetu. Pa kome bolje stoji? Kome bolje stoji bunda? Vrati mi bundu, bundu! Vrati mi bundu, bundu! Vrati mi bundu, bundu! Bunda! Lepote. Hvala ti, životiću. A šta jedu turisti? To što se vidi, to plaćamo. Što se ne vidi, gratis, jer Srbija, čuvaš, ne jedeš u avionu, nego tamo gladuješ da bi ovdje imao
Kao i u Belgradu. Thank you.
Thank you.